Poštovani gledaoci, dobar dan i dobrodošli. Gledate emisiju Inspiracija. I ove nedelje u goste sam pozvala jednu jako inspirativnu osobu. Ona je mlada i kreativna, po struci je glumica, a pored toga je i umetnički direktor festivala Bašta Fest. Maja Šuša, dobrodošla. Hvala. Za sam početak, šta je tvoja inspiracija? Pa nalazim je na raznim mestima. U suštini, poslovna inspiracija je naravno film i pozorište, ali trudim se da u svakodnevnom životu nađem nešto što mi je inspirativno, a najčešće su mi inspiracija ljudi. Kaži mi, mi se u ovoj emisiji bavimo zdravim životom. Da li živiš zdravo, da li te priroda inspiriše? Gde to pa, pitanje? Kod mene ide to sve iz krajnosti u krajnost poprilično. Imam periode kada odlučim da je dosta i da treba da živim zdravo. I onda je to brojim dane limunane. I onda je 5 dana limunana, 10 dana limunana. Mislim da je negde najduže za sada bilo jedno 21 dan. Tad sam poprilično nesnosna i moji prijatelji ne vole da se druže sa mnom. A u suprotnom, volim da se prepustim i da ne vodim računa. Dobro, vi glumci generalno vodite jedan haotičan život. Pa, u suštini da. A i mislim da negde je ono čitavo okruženje tako da, pogotovo kada se sastanemo sa raznim prijateljima, evo sad, festival je u toku, pa nikada to ne može da se zaustavi na nekom zdravom životu uglavnom. Ali trudim se da ne preterujem. Šta najviše voliš da jedeš? Pa to se kod mene... U danima kad se hraniš zdravo. A, u danima kad se hranim zdravo? Da. Mi promovišemo zdrav život. Pa onda pomoranđe. A voliš da kuvaš? Kuvaš? Ne. Ne? Nimalo. Ne. Znam da skuvam jaje i kafu. Ne, ne znam. Mislim, u suštini, ono što sam shvatila je da kad dobiješ neki recept na kome je poprilično jasno šta treba da uradiš, to i mogu da napravim. Tako da ne doživljavam kuvanje kao sad neki, ono, bauk, ali nemam tu praksu da redovno kuvam. Niti, nisam još ušla u to da pronalazim neko uživanje u tome da nešto skuvam, pa da kao zovem neke prijatelje i ne znam šta. Pa možda kad pogledaš naš prilog koji smo snimili, možda ti se rodi ta ljubav prema kuvanju. Ajde. Jer sam ja ovog puta u goste povela jednu svoju koleginicu koja, pored toga što se bavi odnosima s javnošću, ona jako dobro kuva. I ona je spremala sa glavnim kuvarem hotela Radisson Blu, to jest restorana OMB Larder & Lounge, jedan zdrav i kvalitetan obrok koji se jako jednostavno sprema. Ne, ja jako poštujem ljude koji znaju da kuvaju, to je stvarno... Sad ćemo pogledamo prilog da vidimo kako to možemo brzo, zdravo da se hranimo i da naučimo nešto njih. Pa dobar dan i iz kuhinje restorana OMB Larder & Lounge. I ovoga puta sa mnom je glavni kuvar Milan Lekić. Milan, je dobrodošao. Bolje vas našao. Šta spremamo danas? Danas spremamo tartar od tune sa mešanom svežom salatom i sirupom od pomorandže. Ja imam iznenađenje za tebe danas. Ja sam u pomoć pozvala svoju koleginicu, Katarinu Samardžić. Ona je stručnjak za odnose sa javnošću, ali pored toga, ona je jako vešta u kuhinji i jako veliki gastronom. I možda si i video na društvenim mrežama, njena Facebook stranica je Cat i the Cook. Pa siguran sam da sam nekada naleteo na stranicu. Ako nisi, posle ovoga idi pa pogledaj. A ja predlažem da se ja sada odmah pomerim odavde. Jedan nož da prepustim tebi, jedan njoj. Bogi njoj, slobodno. Jer verujem da ćete vi to bolje bez mene uraditi. Naravno. Milane, moram ti prvo reći da mi je čast i zadovoljstvo što mogu večeras da kuvam sa tobom. Hvala, takođe. Ljudi kažu se ti me jako inspirišu. Drago mi je da čujem to. I nadam se da ću nešto večeras od tebe da naučim. Siguran sam ja da ti već to šta znaš, ali ovo ćemo samo malo drugačije servirati. Verujem da si upućena u osnovni recept. Šta ja sada mogu da uradim za tebe? Znači ti za početak možeš da počneš da seckaš tunu. Dobro. Znači tuna je sveža. Okej.
sečeš je na kockice. Proizvodne veličine, slobodno. Dobro. Kockice. Jel ovo dovoljno dobra veličina? Možeš i malo sitnije. Mogu malo sitnije, da, dobro. Da, pomoći ću ti ja. Ajde. Aha, dobro. A pa znači dosta sitnije. Ovako ćemo. Dobro. Isto što sitnije. Ja sam ti nekako više onaj tip neki gulaš, podvarak, to, meso. Zar ne treba da promovišemo zdravlje ovdje? Trebalo bi da, ali ja sam iskrena šta da radim ovdje. Tako da, više sam nekako mesni tip, što bi se rekao. Sljedeći put radimo meso. Sljedeći put obavezno neko meso. Ne mora nužno da bude da nije zdravo, prosto treba svakom organizmu i meso, zar ne? Apsolutno. Dobro. E, ako si to uradila... Jesam, sad evo. Sad možeš to sve da spojiš u ovu posudu. Dobro. E, slobodno uzmi kašiku. Dobro. Ovdje imaš limunov sok i imaš sok džumbira. Znači, limun ćemo staviti ceo. Dobro. A džumbira... Malo manje, jel? Pa ne malo manje, ali... E, recimo ovoliko, ne sve. Sad izmešaj. Dobro. Boga mi, ja nešto svašta sam od tebe već do sad naučila. Jel da? Da. Šta konkretno? Pa konkretno, naprimjer, kako se sprema dobra tuna. Ostavit ćemo malo da odstoji i mi ćemo se pozabaviti servisom tanjira. Okej. Okay. Zašto ovo radimo? Iz prostog razloga, ako budemo začinili ovo sveže povrće, postavimo soj i sve ranije, ono će da pusti vodu i postaće gnjecavo. Razumem. Ovako je, da kažemo, sos ispod i nema šanse da se upropasti. Razumem. Jako lepo izgleda ovako na sviđu. Sad možeš početi sa krastavcama. Znači imaš nešto je već uvijeno, na primjer ovu bi mogla ponovo da uviješ. Ali? Bude nešto manje. Mislim da bude malo uža. Nema potrebe, ne mora da bude samac, identično. Jo? Tako je. Kako si mislio da serviramo s ove... Idemo u proizvodnju, stavljat ćemo s ove strane gdje je silu. Dobro. One koje su malo... koje su malo... Natopljenije vodom, stavit ćemo na ubrus. Dobro. Izvoli. Hvala. Mi u OMB-u volimo da koristimo pincetu, tako da nemoj biti zbunjena. Ne, ne, okej, pinceta je sasvim u redu. Da. Možemo dalje. Može. Šarga repa. Okej. Znači nisu ovo nešto posebni sastojci, oni su jednostavni, samo isečeni na drugačiji način, čisto da to bude malo zanimljivije, da ne bude dosadno. Ja volim haos, kao što vidiš, onako je sve random. Ja vam u sljedeći put i ne trebam. Ne, tako? Ne. Odlično se snalaziš. Hvala. Recimo da je tri dovoljno. Rutkica. Dobro. Kako bih, ne znam kako bih. Tako. To je okej. Okay. Upravo tako. E, idemo sad ovaj lepši, malo delikatniji deo. Znači imamo spanač. Dobro. Stati njega nekoliko. Kako to lepo izgleda već, zar ne? To je ono o čemu sam pričao, ubija monotoniju, nije seckano na kockice, nije dosadno. Dosadno, tako je. Tunjevina je do tada već ubila sve arome. Dobro. Slobodno je serviraj ovdje, sa ove strane. Dobro. Recimo ovako uzduž. Dobro. Ne moraš sve iskoristiti. Čekaj.
Što ne znači da ja ne bih ovo sve pojela. Čekate posle snimanja. Jee! Eto. Završit ćemo se. Dobro. Taj sirup je sjajna stvar. To za dekoraciju, veruj mi da je ukusno, nije isto. Probat ću. Sladunjav je, naravno. Malo više detalja, ali definitivno se isplati. Ne, ne, ovo je skroz, je zabavno je. Apsolutno. Sad konačno smemo začiniti salatu jer ide direkt pred gosta. Ovo je ispalo sjajno. Drago mi je. I ja ću rado da svoj tanjer podelim sa Anjom koja, ja mislim da čeka svoju salatu. Tako da, Anja, stižemo sa salatom i nadam se da se vidimo vrlo uskoro. Prijatno. Prijatno. Kako ti se dopao prilog? Genijalan je. Sljedeći put tebe zovemo kuhinju. Evo, ovo mogu da napravim. Ovo stvarno mislim da mi... I ne oduzima ti puno vremena. Jeste. Kaži mi, na čemu sada radiš? Pa, sad trenutno je fest u toku. Kaži nam nešto više o tome. Bašta festu. Bašta Fest je internacionalni festival kratkoigranog filma u Bajnoj Bašti. Moj kolega s klase, Jovan Jelisavčić i ja smo pokrenuli taj festival pre 2 godine. Ovo je sad 3. godina. Ove godine se održava od 30. juna do 3. jula u Bajnoj Bašti. I mi smo, mislim, ove godine prvi put počeli da radimo sve na vreme, već od prošle godine u stvari. Tako da, baš naporno radimo pripremajući ovogodišnje izdanje. Prijave su sad u toku do 1. aprila za kratke igrane filmove. Tako da, sad je selekcija. Naši selektori Luka Bursać i Ognjen Glavanić biraju filmove. U suštini, ono što je karakteristično za Bašta Fest je da je sve napolju, u prirodi, projekcije su na otvorenom, žurke su na otvorenom. Po ceo dan provodimo vreme na izletima u okolini Bajne Bašte, Tara, Drina, jezera. I uglavnom, svi koji dođu na festival se vrate prepuni utisaka, zato što je to prosto neki ono paket, aranžman gde si 4 dana sve vreme upućen na ljude koji su gosti festivala i svi se nekako osjećaju kao neka mala porodica. I to je nama najvažnije zato što smo mi osnovali taj festival iz neke naše intimne želje da napravimo nešto što je specifično. Kako se rodila ta ideja? Pa rodila se na jedan jako bezazlen način, pošto smo mi, ja nikad nisam bila u Bajnoj Bašti pre toga, Jovan je nama od prvog dana studiranja govorio o Bajna Bašta, Bajna Bašta. Mi smo svi mislili kao šta je Bajna Bašta, šta god. I od kad smo otišli tamo prvi put, potpuno smo se zaljubili. Potom su tamo ljudi, divni domaćini, svuda te odmah svi vode, obožavaju. I tako da smo Jovan i ja jedno leto sedeli na obali reke i pričali kako bi bilo divno da sad imamo neko platno i da gledamo neki film. I onda iz svega toga krenula ideja da se tamo napravi festival, pogotovo što... Zimšo, te prekidam, jako je slična priča sa osnivanjem Exita. Pa da. Pa možda budete imali tu sreću pa da ga tako... Pa da, svi tako, neki festivali koji su pokrenuli mladi ljudi, pogotovo isto nas povezuju sa Motovunom, koji isto tako počeo kao mali festival, a ima neku svoj šar malog rada. Mi smo u suštini krenuli iz tako neke bazične ideje i nismo znali šta zapravo želimo i koliko veliko to želimo da bude. Ali ono što smo shvatili onda da kratki film u našoj zemlji uopšte nije preterano. Ljudi nemaju mogućnost da gledaju sem ovog kratkog metra u Beogradu, a pogotovo u unutrašnjosti. A mi smo kao studenti naravno najviše radili kratke filmove i to je bila neka forma koja nas u tom trenutku interesovala. A s obzirom da smo glumci, želeli smo da se bavimo samo igranim filmom i da uvedemo nagrade za glumce u kratkom filmu, što isto uglavnom nije praksa. Tako da imamo nagrade za najbolju mušku i najbolju žensku ulogu, sem naravno nagrade za najbolji film, režiju i kako to već ide, scenariju. Tako da
jako su ljudi zavoleli taj festival i ono što je divno je što je on dopreo do mnogo velikog broja mladih ljudi, čak i onih koji nisu iz naše struke. Tako da već prošle godine smo mi imali puno gosti, upravo to kao što se desilo i sa Exitom, jer se baš pročulo za festival i ljudi vide da se tamo nešto divno dešava i da je neka energija koja je iskrena. Ja najčešće mislim da kad su stvari iskrene i kad neko ne radi nešto zarad neke sopstvene promocije ili zarade ili bilo čega, ljudi to prepoznaju i mislim da festival ima budućnost da se razvije i da napreduje stvarno veliku, pošto već sada je mnogo drugačije nego što nam je bilo na početku. Za vas je žurka povodom Bašta Festa. Da, žurka je bila u sredu, 2. marta. To, naravno, moramo se zahvalimo Festu i umetničkom direktoru Jugoslavu Panteliću, koji su prepoznali da na tom festivalu postoji kvalitet koji Fest želi da ispromoviše. Tako da smo imali tu priliku da ispromovišemo festival sada u nekom novom okruženju i pogotovo stranim gostima i ljudima koji možda još uvek nisu čuli za njega. I prošlo je jako dobro. Na kraju je zatvoren ulaz, pošto nije više fizički moglo dovoljno ljudi da stane. Tako da, nadam se da je sada priča o Bašta Festu došla do još nekih novih ljudi koji će se prijaviti, s obzirom da stvarno svake godine dobijamo filmove iz celog sveta i nekako ta informacija dopire do mladih autora, što je stvarno super i nama najvažnije, pošto se trudimo da negujemo kvalitet tog programa, jer publika u Bajinoj Bašti je stvarno željna kvalitetnog filma. I mislim da su ne ljudi... Ne samo u Bajinoj Bašti, generalno. Pa da, ali prosto tamo ne postoji redovan bioskopski repertoar. Njima dođe neki film koji se prikazuje 2-3 dana i onda opet narednih, ne znam, mesec, dva, nema ništa. I ovo je stvarno specifično da ljudi mogu svako veče da pogledaju neki film. A meni je bilo divno što su tamo mladi naučili šta je kratki film. I mi inače u okviru festivala imamo i taj edukativni program koji se dešava pre samog festivala. To su radionice za osnovce i srednjoškolce. I prošle godine smo imali tu radionicu Ukratko kratki film koju su vodili Maša Seniđić i Raško Miljković. I oni su snimali film sa klincima iz Bajine Bašte, koji su potpuno bili oduševljeni. I oni sad već stalno pitaju kao kad dolazite, kad ćemo da radimo, kad ćemo da snimamo. To je baš divno, zato što nama znači da deca koja nemaju priliku da... Jer drugačije je u Beogradu. U Beogradu ima toliko sadržaja i toliko nekih i radionica i sekcija i gde deca mogu da dođu u kontakt sa različitim stvarima i prepoznaju svoje interesovanja. Mislim da su takve stvari baš potrebne za decentralizaciju kulture i nekako širenje svesti među nekim drugim klincima koji su stvarno, naravno, željni znanja i nečega drugačijeg od onoga što imaju prilike da gledaju na TV-u. Naravno, meni je jako drago što si došla da nam ispričaš nešto o tom projektu, jer nekako uvek težim tome da dovedem mlade ljude koji rade na sebi i rade na širenju kulture. Ja sad ne prepoznajem to samo ja, to prepoznaje i prijatelj naše emisije, u pitanju je Dental Implant i on te ovom prilikom nagrađuje sa jednim voucherom. To je stomatološka ordinacija koja se nalazi u centru grada. Hvala. Možeš prošetati do njih. Stomatolog je uvek potreban. Jeste, tako naravno. Da ne moraš odmah iskoristiti, možeš sačuvati kad ti zatreba. Hoću. Hvala ti što si bila. Hvala ti. Nadam se da se vidimo još nekom prilikom. Želim ti puno sreće na festivalu i da festival odjekne, da još dosta ljudi ga poseti ove godine. Ja se nadam. Biće sve najbolje. Biće. Vama gledalci takođe hvala na pažnji. Pratite nas i sledeće subote od 14.30 ili u repriznom terminu sredom od 18.30. Prijetno.